Ja mnogo volim kada postoje komentari na taj moj prenos, jer to znači da imam neku komunikaciju sa ljudima koji prate Euroviziju, tako da i meni stiže na telefon gomila komentara i tako nekako mi komuniciramo međusobno, gledalci i ja. A ima puno njihovih komentara na moje komentarstvo. Pa, najviše su ljudi obratili pažnju na moj komentar kada sam tražila pravdu za srpsku scenu. Zaista mislim da je ona dominirala na ovoj evrovizijskoj sceni. Ukrajinska predstavnica je takođe imala scenu, ali naša je nekako bila onako monumentalna i mnogo lepša. Čiji nastup me razočarao? Pa ja nekako izgleda nisam shvatila Fince, iako su prošli u finale i svaka čast čestita mi, ali ja prosto taj koncept nisam shvatila i dala sam svoj komentar večeras na to. A najviše me je oduševio, iako mi se ne sviđa ta pesma i malo mi je zastrašujuće sve to, ali produkcijski i rediteljski posao je savršeno odrađen kada je u pitanju irska pesma i Bamba.